Bilateralna mikrooftalmija je retka bolest. U Srbiji u državnim bolnicama ova bolest nije prepoznata i ne postoji mogućnost lečenja osim u privatnim klinikama. Ana Kuzmanović je devojčica od 3 mjeseca koja će, ukoliko se prikupi novac, krenuti put svog oporavka. Najprije će se u Srbiji izvršiti u avgustu potrebne imunološke analize, a onda će u London, ukoliko svi pomognemo i prikupimo 15.000 funti, kako bi se krenulo sa određenom metodom kojom će se napraviti očna duplja određene veličine, nakon čega će uslediti hiruški zahvat. Ani i njenim roditeljima sledi dugogodišnja borba. Operacija za vid će biti moguća tek u 7. godini, a do tada, osim što smo svi uz Anu, nadamo se da će svi biti uz nju i njene roditelje i da će svako pomoći koliko može. Ovo je ispit života za Anu, ali i za sve nas. Ono što je pohvalno, možemo reći da je 2/3 novca prikupljeno, ali je važno da istrajemo do kraja kako bi Ana što pre krenula za London. Žiro računa mame Jelene je Unicredit banka dinarski 1770001049346000014 i devizni 3517001049346000011. Mi smo ovde da bismo pomogli Ani. Kako mi zapravo možemo da pomognemo Ani? Ana je rođena 1. aprila i 4 dana nakon rođenja njoj je uspostavljena dijagnoza jedne retke bolesti koja se zove mikrooftalmija. U njenom slučaju to je bilateralna mikrooftalmija. To znači male očne jabučice, nemogućnost vida na oba oka. Mjesec dana smo bili u bolnici u Višegradskoj, u Tiršovoj, uz postavljanje dijagnoze, gde je njoj zapravo u prvom trenutku i pogrešna dijagnoza uspostavljena, anoftalmija, i rečeno nam je da dete uopšte nema oči i da uopšte ne može da vidi. Mi smo naravno bili u šoku, sve je to jako, jako teško naravno, pogotovo što smo se godinama borili da postanemo roditelji i za sebe imamo 4 vantelesne oplodnje. Ona je nastala prirodnim putem, trudnoća je održavana, rađeni su ekspertski ultrazvukovi, komplet genetika i ništa nije ukazivalo. E sad da se vratim na ono vaše pitanje. Kako ljudi mogu da pomognu? Na različite načine. Nama je uopšte pomoć, podrška kad nas ljudi pozovu i kad nas pitaju šta je sa detetom, jer ja imam potrebu da mamama objasnim šta se dešava i šta i kako u trudnoći, o čemu da vode računa. Znači, nikako vezati se samo za jednog doktora, promeniti i 5 lekara i biti koliko je to moguće siguran. Znači, najveći, kako bih rekla, benefit ovoga što smo mi objavili jesu ti pozivi ljudi i podrška. To je prva stvar. Druga stvar, javljaju nam se roditelji sa istim problemom i prosto se mi sad edukujemo kao roditelji. Jer naš najveći strah je da Ana bude zapravo neurološki zdrava i da znamo kako da je odgajamo. Iz te naše objave proistekla je zapravo humanitarna akcija. Suprug je iz Bradarca, ja sam Nišlika. Ljudi koji nas poznaju su samo inicijativno krenuli da dele post, da se organizuju, da prikupljaju sredstva tako što postavljaju kutije u prodavnicama, uslužnim objektima, tako što se u okviru firmi, znači eto, ljudi prosto organizuju da sakupe novac. Zatim kontaktirali su nas ljudi iz različitih humanitarnih organizacija, gde smo mi rekli da u ovom trenutku, za početak njenog lečenja, znači da bi ona uopšte očne duplje mogla da dostignu određenu veličinu koja treba za kasnije operacije, da je potrebno tih 15.000 funti, i gde smo mi prosto pustili da se sad taj novac ovako, kako bih rekla, skupi inicijativom građana. U akciju su se uključile i brojne firme. U trenutku kad bude, znači, novac sakupljen, mi ćemo sve to objaviti, znači ko se sve, da kažem, javio. Uključilo se i puno ljudi koji žele da budu anonimni, znači to ćemo naravno ispoštovati. Tako da, recite nam ovaj, da li postoji određeni rok za koji treba da se izvrši operacija? Pa, znate kako, ne postoji rok u smislu da je ona životno ugrožena. Ono što je bitno jeste da se u narednih mjesec, dva krene sa tim tretmanima,
zato što se oni rade dok su kosti glave kod bebe mekane, da bi te, da bi prosto se očna dupe formirala i da bi vršila pritisak na kosti lica, da ona ima normalan izgled lica. Znači, ta prva faza nije operacija, to je hidrogel expanderi, tako se zovu. Ovo ovde što ona ima u okicama, to su ti plastični expanderi, to je zastarela metoda koja se radi kod nas i isto se radi privatno. Znači, u državi Srbiji, u kliničkom centru se ova bolest ne tretira i ne radi se ništa po tom pitanju. U Londonu smo mi, znači, išli, objavljen je pregled dečija očna klinika Moorfieldside Hospital, znači kod lekara koji je specijalista za mikroftalmiju i anoftalmiju. Rečeno nam je da ona na desnom oku ima očni nerv koji je očuvan i da delimično reaguje na svetlost. Pošto se vid kod dece razvija do 7. 8. godine, svake godine to će se pratiti, a znači ova metoda koju sad radimo i koja traje u proseku kad krene da se radi 6 meseci, trebala bi za početak da napravi očne duplje da budu određene veličine. Nakon toga se radi hirurgija da se podignu očni kapci, svake godine se kontroliše šta se dešava s očnim nervom i kakav je protok svetlosti, da bi se sama klasična operacija vezana za vid, za retinu, Bože zdravlje, ako sve ovo daje efekta, radit će se oko njene 7. 8. godine. Znači, nas čeka, kako bih vam rekla, jedan proces, njen životni, gde ćemo mi da se borimo za njen vid. Ali postoji šansa da... Postoji. Znači, šansa jeste minimalna, ali je nama, ono, prosto, kako bih rekla, životna šansa. Jednostavno, mi smo, kada smo otišli za Englesku, da ste me tad snimili, I da me vidite sad. Jednostavno, ja, znate ono, prosto dobili smo nadu. Nada je sve u životu. Tako da, druga stvar, sve ovo što se ovako dešava oko Ane, ta količina ljubavi, svi ti ljudi koji nas zovu, koji nam pomažu, bilo materijalno, bilo podrškom, bilo da se sami organizuju i samo kažu mi smo uradili to, kako još možemo da vam pomognemo, nama je vetar u leđa, mi više nismo sami. Mi smo u ovom trenutku srećni roditelji jer imamo Anu i prosto smo ispunjeni jer znamo da humanost nije umrla zaista. I iz sveg srca se svima zahvaljujemo i svakomu želimo svako dobro. I samo da vas pitam, da li tih 15.000 funti bi zapravo ispunilo sve što je potrebno i neophodno? U ovom trenutku, da bi se krenulo sa njenim lečenjem i da bi se nama ta nada potvrdila, znači mi bi za jednu godinu dana ponovo radili kontrolni pregled, je apsolutno, znači, dovoljna suma. 2/3 novca je već sakupljeno. Tako da novac će se sakupiti i jednostavno planiramo, znači, najkasnije krajem avgusta da sa Anom odemo. Zašto krajem? Zato što je Ana, kad je rođena, usled svega što se izdešavalo, dugo je bila u bolnici, krvna slika je bila jako loša i urađena je transfuzija, znači primila je krv, tako da je njoj celokupna vakcinacija odložena. I prosto, početkom avgusta bit ćemo u Beogradu da uradimo sve preglede, da se njen imunni sistem proveri, jer su sve te metode jako zahtevne, ona je jako mala. Tako da, eto, kad to uradimo, prosto spremat ćemo se put Londona, da idemo po svoju nadu. I samo sam htjela još jednu stvar ovako da kažem, mislim, mnogo je ljudi, nikom ne mogu, niti želim pojedinačno da se zahvaljujem ovako, zato što ću nekog izostaviti, ali su mi jako bitne dve osobe koji su bile uz nas na samom početku, kad se nije znalo, a to je doktorka Jelena Aranđelović, neonatolog u Višegradskoj, koja je inače Požarevljanka, to je prosto igra sudbine, i doktorka Mišela Raus, neonatolog u Tiršu. Možemo da pozovemo sve sugrađane, sve subjekte, pravne, fizička lica, sve ljude dobre volje, možemo da pozovemo da se, da pogledaju ovaj prilog, da razmišljaju i da pomognu Ani. Na bilo koji način da pomognu Ani. Hvala vam.